O Gospode Isuse Hriste, Spasitelju naš, koji si radi nas rođen i radi nas bio gladan i žedan, radi nas si bio i smevan i šiban i ovenčan trnovim vencem, radi nas si stradao i umro na krstu, žrtvujući svoj božanski život radi našeg spasenja. Pošto si dozvolio da i tvoj sluga ili sluškinja, i kažemo ime, učestvuje u tvome stradanju, daruj mu da učestvuje i u tvojoj milosti. Neka tvoje rane iscele rane njegovog stradanja, neka tvoja sveta krv opere mrlje njegovih grehova, neka tvoja božanska pravednost odagna od njega svaku nepravednost. Pogledaj njegovu veru u tebe i veru nas koji se molimo i daruj mu po tvojoj milosti, a ne po njegovoj zasluzi, ono što je za njega najbolje. Sa pogoršanjem njegove bolesti neka se poveća tvoja sila i tvoja moć, neka se ne pokoleba vera njegova, ne oslabi nada njegova i ne ohladi ljubav njegova. Ne dopusti, Gospode, da zbog straha od muka i smrti podbaci nadu u tebe ili izgubi hrabrost ili volju da se bori protiv bolesti i greha. Neka pogled njegov bude upravljen na tebe sve do samoga kraja i neka tebi vapije kao što si i ti sa krsta vapijao ocu. U ruke tvoje, dobri oče, predajem duh svoj. Blagoslovi ga da uđe u tvoje večno carstvo, gde sijaju božanskom slavom svi tvoji sveti, jer si ti stradao da bismo mi bili izlečeni, ti si umro da bismo mi živeli. Stoga ti upućujemo hvalu i slavu sa Ocem koji te je poslao i tvojim presvetim duhom koji nas ojačava da učestvujemo i u tvojim stradanjima, sada i svagda i u vekove vekova. Amin.